E pa često se žalimo na bolove u leđima i vratu koji najčešće nastaju usled predugog sedenja za računarom. Najbolji lek za prevenciju i umanjenje bola jesu vežbe za jačanje leđnih i stomačnih mišića, ali jednako važne su i vežbe istezanja. Zašto? To će nam reći Sava Borkovac. Dobro jutro, Savo. Dobro jutro, dobrodošao. Svež odmoran, je li tako? Naše novo jutro. E, koje su tvoje preporuke? Da to možda napravimo neku priču da preveniramo. Tako je. Tako je bolje prevenirati nego lečiti. Zašto su vežbe i stezanja toliko važne? To. Pa evo baš to. Glavna stvar, baš dosta ljudi sede danas. Ili dosta sede, ili dosta leže, slabo su leđa. Pogotovo u tom sedećem stavu. Baš se ono skraćuju se ti svi mišići napred prednji. Također i ovi non stop budu onako u tenziji napeti. I onda se stvari ta situacija gdje su mišići skraćeni, nisu naviknuti na to da se istežu u neke normalne fiziološke položaje. Naš najnormalni položaj je da stojimo, ali mnogo više vremena da danas sedimo. I onda se skrate mišići i dolazi do te ogromne tenzije u njima. Sada najbolja, bukvalno najbolja prevencija, najbolje osiguranje da nećemo imati bolove u leđima, pa ne samo danas, već u narednih 20-30-40 godina, jeste da jačamo leđa, zapravo da jačamo sve mišiće, radimo ono i štručnjevi, iskoraki, trbušnjaki, leđnjaki, sve to da ojačamo mišiće i odmah zatim da istežemo što više sve te mišiće. E sada, ljudi često prave i grešku kada krenu da se istežu. Podjedan zato što mnogi ljudi se nisu dugo istezali, kad su krenuli, na primjer, sa poslom, ono da rade 10 godina su u poslu, dosta su u sedećem položaju. Posle toga, kada krenu da se istegnu, ne mogu, na primjer, da ohvate ono prste ili one standardne vežbe istezanja kad probaju, jako su skraćeni pokreti. Oni misle da jednostavno više nije istezanje za njih, a zapravo, uopšte, ni ne bi trebali da se istežu preko neke granice, trebali bi dotle da se istežu koliko mogu, pa će to da se povećava. Tako da, bukvalno, ovo istezanje može da radi koliko nije radio 50 godina. Ali možemo mi sve to sami da radimo? Može. Može. Može, naravno. Samo treba da se prati. Neće da boli. Ta neka granica da se ne pređe. Koliko vežbanje dnevno je, koliko dnevno, koliko vremena treba izvojiti u jednom danu za te vežbe? Evo, za vežbe, pa bukvalno dovoljno izvojiti 10-15 minuta u toku dana. Ne više od toga. Tako. Eto, Sara, pa 10-15 minuta svi imamo, ali tako? Kako kad nema vremena? Kako nemaš 10 minuta? Pa nikako ne stižem. To jedno, ne... Šalim se, da. Pa jesmo, pa svi smo u žurbi, to sve stoji, ono, stvarno, užurbano vreme danas treba izvojiti i 10-15 minuta. Ali kad nas bole leđa, kad nas bole... sve, celo tijelo treba da vodimo računa o tom. Šta je isto važno kada se trenira i kada se uredi trening, vrlo je bitno da se na kraju tog treninga istegnemo. Dobro bi bilo, dobro bi bilo, a može generalno i može onako u ostatku dana. Može i odmah posle treninga i to je skroz ok, skroz super, a ako je čovjek u nekoj žurbi, može da se istegne i uveče, ono, samo bitno raditi ga redovno. I sad kod njega je isto onako važno, da ne cimamo, znači ništa ne cimamo, nego sve ove vežbe, kad ih budemo pokazivali, ako ih budemo pokazali, znači sve one samo da se rade do toga, na primjer, ako nam je ovo 100% bola, povučemo jednu ruku onako skroz dole, da ga ne cimamo, ono standardno, ono tradicionalno, ga izvučemo iz sve snage, nego ga uzmemo na 50% bola. Znači to je ono, da ga osjetimo onako lagano, bilo koju vežbu da radimo, lagano istezanje, tu zadržimo 30 sekundi, pa druga ruka 30 sekundi, sve tako odredimo, jedno za drugom i to je 10-15 minuta. I to bi bilo dobro, na primjer, ujutru kad ustanemo, da tako počnemo dan. To bi bilo super. To bi bilo dobro. Pa ćemo da vidimo mi kako izgledaju te vežbe. Naravno. Kako, čekaj, čim ustanemo? Čim ustaneš, Sara. Joj, Cecu, nemoj sad da ustanemo. Moramo da ustanemo i sad. Ajde, moraš i sad. Ajde, ajde. Ustaj, Milice, nemoj samo mi da ustajemo. Da, si ti sad... Mislila da ćeš ti da sediš i mi da ustajemo. E, ne može, e, ne može. Ti budiš u radiju, ja ću isto. Ne, ne, Sava pokazuje... Sava pokazuje, a mi ćemo da gledamo. Mi navijamo. Savo, izvoli. Izvoli. Čekaj da vidim. Ma da mislim... Možda nešto Sarapu da uradi. Ja mislim da bi bilo super, svi zajedno da odradimo. To bi bilo sjajno. Pa hoću, ali sam u cipelama, ne mogu. Aha, misliš da... Ali imam kuli oko. Samo izvoli. Ja može, može lagano. I bukvalno radimo jednu za drugom vežbu i idemo sa jedne na drugu. Znači, evo prva vežba, na primjer, koju udaradimo, povučemo jednu nogu ka nama, zategnemo do 50% bola, znači lagano da osjetimo bol, zadržimo 30 sekundi, ovako. Tu istežemo, znači istežemo ovaj gluteus, ove noge, znači zadnjicu. Zapravo sa svim vežbama istegnemo celo telo. To je glavno. Ovdje istežemo gluteus i leđa, na primjer, ova vežba, onda, ok, druga noga. Onda, posle toga, idemo 30... na ustranu, ovo... Koliko puta to radimo? Ovu, radimo
Opa, jedan put. Znači, samo jedan put zadržimo. Samo jedan put? Da, 30 sekundi. Pa i više nego jednostavno. Je top. Šta ti je ovde problem? Onda druga. Ovo mogu ja, brate, svaki dan. 30 sekundi. Pa možeš i trebalo bi svaki dan. Da, da, a treba svaki dan. U studiju, da kada bi mi jutro počeli s onim macama, živjeli bi mnogo duže i telo bi nam bilo... Kada bi počinjali sa... Jutro s onim macama, onako istezanje, kao što mačka radi. Leđa, ono, izbacivanje kičme gore i dole i kaže to je produžava život. Ko se razume, Boga mi... Da vidimo još nešto. Vidimo ko će dugo da živi. Da. Ovo je... Ne znam da li bi mogo ovo, ali... Sljedeća stavka, znači samo ovako. Samo ispravimo što leđa, pustimo noge na dole. Isto zadržimo 30 sekundi. Ništa ne cimamo, ništa. Ne boli? Jel boli? Nemo, nemo, kako. Dobro. Ma kak je lagan. Neko, ako boli... Mogao ti Sarapa ovdje izvedeš? Kako ne? Mogao bi. Pa da. Ja mislim... Tako je, kao čigra. Dobro. Sljedeći put ovo zajedno svi možemo. Šta? Lagan. Pa, gledaj, ovo nam je malo sada nezgodno zbog haljina. Inače, desetce ja vrlo pratile. To su vežbe i stezanja, tako? Pa onda ovako. Isto, samo se spustimo ovako. Ništa ne. Sad kad bi mi cimno nešto dole, onda bi nam otišlo veliko opterećenje na kolena. Znači, nećemo ništa da cimamo, samo zadržimo ovdje lagano. Pa onda druga noga, isto ovako, taj kvadrat. Isto 30 sekundi sve. Isto. Znači, sve po jednom 30 sekundi, brzo, jednostavno, efikasno. Pa onda, ka jednoj nozi. Isto, ali ako ovdje ne možemo, ovdje se najviše ljudi ismore. Onako, a ne mogu uhvatim prste, a neću ni njega raditi. Dobro, koliko može. Ovako, ovako, to. Pa onda drugu nogu i onda poslije to... Toga se prebacimo. Aha, imamo tehnički. Može li džep samo, da? Sve. Ok, evo. Onda posle toga baš ova. Istegnemo ovako ove trbušnjake. Iz iskustva ovo znam da jako prija. E, jest. Baš prija za taj donji deo leđa. Pa onda posle toga baš to kao mac. Znači, udahnemo ovde vazduh. I onda uz izdah istegnemo cijela leđa. I glavu malo podignemo na gore, pop. I to ti, Sara, pa produži život odmah. Je? A živećeš nam. Pa nemoj baš sad preći. Ne moram baš toliko. Trebaš nam, nemoj tako. To je to znači. Onda bi bilo zapravo, sada, bilo bi dobro kad bi mogli na nešto da se uhvatimo. Evo, ja ću. E, može. Znači, tu se uhvatimo za nešto, ako nam je neki sto, nešto, stolica, šta god. I samo se pustimo da nam grudi padnu, bukvalno da nam grudi padnu kroz ruke. I onda nam je to za grudi i za ramena i stezanje. E, hvala. E, dobro. Dobro, vrlo važno za naše gledalce da se vratimo mi u naše pozicije. Da, sljedeći put, Milici, evo, učila sam nešto za trening. Mi moramo da sedemo, Milici, ostaje da vežba. Da, tako. Pa vidiš da se razume sve. Mogu reći da ti je ovo, čini se, pa je dosta jednostavno na kraju krajeva za naše gledalce i dosta ovako lako. Kad gledamo, lako je. O, jeste lako, jeste lako. Može svako da proba. Bukvalno ga premota sve one vežbe što smo radili, istegne cijelo telo 20 do 30 minuta. A bukvalno... To svaki dan bi trebalo raditi. Može svaki dan. Svaki dan. Svaki dan može. Dakle, čim se probudi čovjek. Tako je. I bukvalno najbolja prevencija i najbolje osiguranje za život bez bolova, za rasterećena leđa, rasterećena pupova. Čekaj, a ko ima nizak pritisak pa se teže budi, šta onda radi? Onda kafa pa onda istezanje. Prvo kafa pa onda istezanje. Dobro. Važne preporuke, šta nam još preporučuješ kod buđenja? Dobro, pored vežbi istezanja, šta još? Možda eventualno da pokušamo da uradimo? Pa isto možemo sad, ako nam je onako cilj mršavljenje, slobodno može kafa, kafa je odlična stvar. Kafa je odlična stvar, također zeleni čaj je isto odlična stvar, sve to što ima kofein, onako da nam se razbudi malo ubrza koliko toliko metabolizam. Super su stvari, čak i sirće, sirće je mnogo dobra stvar. Pa jedan isto je od... Jabukovo. Jabukovo, aha. Onako, što bolje, to bolje. Možda je jedan od najboljih lekova koje čovjek može da uzme, mislim, nije lek, ali dođe kao lek, a redko koga zapostavlja. A kako? Šta? Popijemo sirće? Pa da, možemo uzmemo dve kašike sirćeta, sipamo vodu. Male kašičice, kafere. Možemo velike. Može. Može velike. Jednu ili dve. I onda sipamo vode malo i to popijemo. Ujutru? Da. Znači, kad bi cena tog sirćeta bila da je, ne znam, 100 puta više, to bi ovako išlo. Znači, svi bi ga pijeli. Ali sad, pošto je to jednostavno svima dostupno, onda ga ljudi zaposlili kao ne treba. To za ubrzavanje i varenje i svega, većina ljudi ima tu slavu želudačnu kiselinu. Iako važi ono kao većina ljudi je kisela, pa ne bi trebalo da jedu ovo, zapravo ljudi imaju jako slabu kiselinu, ono, masti, proteine, jako slabo varje. To da tašte da popijemo. Na prazan želudac. Može, slobodno.
A mora neko da ima jak želudac za to? Pa, dobro, da. E, sad, i tačno ćemo vidjeti kod njega onako da li nam prije, da li neko do duše stvarno ima onako, ima dosta kiseline. Nećemo prijeti, jedna kašica hoće, ali generalno kad bi uzao dve, osjetio bi onako, pa neku nelagodu, pa na duži period bi osjetio da je to veća količina, pa bi onda trebalo da smanje. I to doprinosi i ubrzanju metabolizma, ili? I varenju, da. I mršavi sad tako. Tako je. I to je koristimo. Sve ono što mi pojedemo zapravo često stoji tu i ne možemo da ga svarimo. Topla voda ili? Pa može i topla, može i lada, može i mlako, kako god. Dobro. Ali to ne znači sad popiješ sirđi i onda jedeš cijel dan što ti padne na pamet. To ne znači. Ovo da pijem sirđi. Ali ima još jedna stvar što to smanje tu na tu apetit. Smanje apetit zato što mi onda kad popijemo njega zapravo iskoristimo tu hranu što smo pojeli. Dobro, ali ajde da kažemo da ujutro stvarno možemo da jedemo mnogo toga. Problem je više veče, jel da? Pa, da, i ostatak dana često. Pa to kažem, za doručak i možemo svašta, već posle ne. Hvala ti puno, vidimo se ponovo.